godine stvari se retardiraju. Šta? Alo, jadam da si sav od kurčine, dok smo ovdje bili, ne znam. Kad je izašla to? Šta je? Na opako Dragice, bre, dragice, stara. Ne, pojma. Brate, odavljeno. Na pesmu ono ne znam. Želja pusta. Nije, to je... Na početku da je... Kad smo ušli. Nije, nije. Izašla je fazom posle 2-3 meseca. Ko? Od kad smo ušli. Pesma od Džani. A sada je Dragica. A to sam ja bio kad je Palke pisao. Kako su ti, kako te, izvini, kako te je? Kako je to, kako... Džovla pa na mene. Džovla? Možda je povadljiva osoba. Šta je pisao, Džek? Oni sad pričaju loše o njoj, kao nešto pljuje i ti kao, znaš, zato što oni kažu ne. Ne, ona uzvuči, ovdje smo sami. Ne znam što je to vališ ako ti ništa ne Kraljica, kako se... Ne, ona priča uvijek tako kako smo sami. Mislim, za Palke je original. Meni to nije, meni nije zezanje da neko kaže turiti ga usta i to. Meni to za vanjke. Šta je to loše? O, ja ti kaže, juče meni jebati. Tamara Đurić i Džani. Što je, bre, čuti? A ja i ti pričamo, nije nego ti. Brate, to mi za stolom jebate. Ti konstantno mene napada. Brate, slušaj, Dragana, ovako. Čekaj, rekao da bi te... Nadjačavaš se s ljudima, nekako, ja ne znam, stvarno nemam lične frustracije, ali meni ne smeta kad on upadne njemu u reč, on njemu. Ali ti sve nadjačaš tebi. Jeste, mogu ja jači. Ti možeš slobodno da... Što si sve meni rekao, pa ti ja nisam zamerio. Ja odbijam na glupost. Šta ti, hoćeš ovako da pričaš? Nekad mi ne smetaš, a nekad stvarno želim da odeš što odspavaš, brate. Ja volim da se sprdam i da svoje račune. Ali ja, ovdje ljudi bleje sa mnom, ne s tobom. Ne, ja ne znam gdje si. Ja volim da se sprdam i da svoje račune, evo pitaj film. Nekad mi do jaja. A poenta što ovdje ljudi bleje sa mnom. Ja sam ovdje seo, blejimo nas troje, okupili se ljudi i hoće da bleje sa mnom. Ja sam i bila ovdje s Draganom, ne blej, ti samo blej. Ali ovdje ljudi bleje zbog mene, ne zbog tebe. Da, stvarno, ti se toliko si bitan. Da, Marijana zna. Ja čitavo vreme pričam Čito, prepričam da si sad... Slušaj, nosiću. U jebote, dva, tri puta. Samo ti si bitan. Samo ti. Nemoj da se crveniš, jako si sladak. Ja ništa u životu slađe nisam vidio. Sad sam krenuo, da bre. Znaš ko je pisao tu pesmu, jeli? Džomla. Džomla. Kako? Dobra, idi odspavio te. Pa rekao si da pričam tiho. Ne možeš da... Ima neka pesma psiho. Kako možeš takav debil da bude? Mogu ja jače, mogu intenzivnije, mogu mirnije. Da, kako, koliko ja pregleda Sirota je bila, a sad je kraj. Sirota je bila, a sada je Dragica. Sam misli, Bane čovak mi ido. Možda da misliš kakav radar trebaš da budeš da ti Bane čovak mi ido. Sirota je bila sve, Dragica. To. To mi je ortak pisao. Ovaj, ne mogu nešto lažem, mislim. Ovaj ortak tamo i je pravio muziku, a ortak koji je odavde zapalio onaj palik i on je pisao tekst. Sirota je bila, sada je kraljica, zvezde se mi skida, nebo joj je granica, lomili joj krila, ali nije prosila, sve što sada ima. Da, pevo. Da jebem. U sebi je uvek nosite. To je moj far. To da mi ćeš. Koliko pregleda je imala?